Narcisi, zumbuli, lale, jagorčevina i ostalo mnogobrojno cveće krase dvorište Baka Cvite iz Nove Pazove. Ova penzionerka od kada je završila svoj radni vek odlučno je rešila da ulepša kako dvorište, tako i ćupriju, kako bi svako ko prođe imao priliku da uživa u predivnoj šarenoj slici. Ne treba mnogo vremena. Ako čovek nešto voli, ništa mu nije teško i za sve ima vremena. Ja baš ovo volim da radim, nije mi nikakav problem i to ne predstavlja, naprotiv, da. Tako bi preporučila svim penzionerkama da uživaju u svojoj lepoti, da nešto rade, raduckaju. Njena kolekcija narcisa je posebno impresivna, a svaka stabljika nosi sa sobom priču o radu i strpljenju. Cvita nas podsjeća da je ljubav prema prirodi i lepoti oko nas nešto što nas zaista čini bogatima. U penziji sam i dobro to dođe i zdravo je i volim cveće. Kažu, ko voli cveće, taj voli sve u životu. Tako i ja. Oko toga, eto, tako bavim se. Šta sve imate? Zove se narcis. Narcis koji zimuje. On je zahvalan, zato što sad u proleće retko se vidi cveće po dvorištu. Ja volim, zato što sad kod mene ga ima i kogod prođe, kažu da mi je lepo. U trenutku Baka Cvitine priča o njenoj strasti, shvatamo da lepota nije samo u cvetovima koje gaji, već i u ljubavi koju ulaže u njih. Ispijanje prve jutarnje kafe u oazi šarenila i mira trenuci su koji nemaju cenu i zbog njih se svaki uloženi trud istinski isplati.